Predsednik Moravičkog upravnog okruga Slobodan Jolović u svom govoru podsjetio je na nemerljiv doprinos Milenka Rudinca razvoju celokupne lokalne zajednice, njegove ljudske vrline, odanost pravim vrednostima, posvećenost porodici, poslu i lovu, koji mu je, kako istakao, predstavljao način života. Slava vam. Neka Milenko Rudinac ostane u sećanju pre svega svoje porodice, nas, njegovih prijatelja, neka večno živi i hvala mu za ono što je činio, neka mu je laka zemlja, a vi se ponosite i mi ćemo se ponositi što ste vi pre svega imali takvog sina, oca, dedu, brata, a mi što smo imali takvog prijatelja. Pored aktivnog društveno-političkog angažmana, zahvaljujući čemu je 6 puta biran za odbornika, a na poslednjim lokalnim izborima i za predsednika Skupštine opštine Lučani, Milenko Rudinac je bio i visoki funkcioner Lovačkog saveza Srbije, potpredsednik Lovačkog saveza Centralne Srbije i predsednik opštinskog udruženja lovaca Dragačevo. Lovci će ga pamtiti kao velikog čoveka i vizionara, rekao je u svom oproštajnom govoru Tomica Radosavljević, predsednik Lovačkog saveza Centralne Srbije. Ostaje da u svim našim druženjima, a ne sumnjam da će to biti u svakom lovu, u svakom lovačkom sastanku, bit će anegdote u kojima se pominje Milenko Rudinac, u kom je se pominje legenda ne samo Dragačevskog lova, već i Srbije. Naravno, ne sumnjamo da će Milenko otići u nebeska lovišta i da će od ozgo gledati svoj dubac i da će na sve posmatrati. U ime odbornika Skupštine opštine Lučani od Milenka Rudinca oprostila se njegova zamenica Zorica Kovačević. Poštovani predsjedniče, za svaki predlog odluke uvek si na sednicama Skupštine opštine imao apsolutnu većinu, osim za ovaj poslednji put na koji danas zauvek odlaziš. Slava ti i hvala za sve. Milenko Rudinac sahranjen je danas u 15 časova na groblju u Uči.